Poklon paket knjiga koji je obezbedio grad Pirot dobija Aleksa Ristić. Poklon paket knjiga Doma kulture dobija Miloš Grujić. Poklon paket knjiga izdavača dobila je Sandra Krstić. Poklon paket Narodne biblioteke dobio je Andrija Pavlović. Poklon paket koji je obezbedio Muzej Ponišavlja dobio je Lazar Andonović. Poklon paket koji je obezbedio Sportski centar dobio je Petar Živković. Javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija dobila je i Nevena Đurić. Poklon paket Javnog preduzeća Komunalac dobila je Mila Pavlović. Poklon paket koji je obezbedila gradska toplana dobio je Vuk Nikolić. Poklon paket darodavca regionalne deponije dobila je Dajana Todorović. Mile Stojić. Ne, Mile, Mile. Deset paketa knjiga obezbedila je kompanija Tiger Tires. Pozivam Milicu Ćirić. Vaska Georgijev. Sljedeći paket dobila je Iva Rančić. Sljedeći paket ide i Reni Aleksić. Pozivamo Mladena Ćirića, dobila je i Tatjana Minkova. Pozivam Dunju Najdanović. Poklon paket koji je obezbedila Slobodna zona dobila je Ivana Aranđelović.